Monah Arsenije Jovanović je veoma neobična pojava u pravoslavnom monaštvu. Rođen je u Beogradu 1960. godine i dobio ime Aleksandar. Njegov otac Slobodan Jovanović i majka Nada Jovičić bili su prosvetni radnici medicinske struke. U rodnom gradu završava osnovnu školu, treću beogradsku gimnaziju i stomatološki fakultet. Od samog detinjstva neprestano se bavi crtanjem, keramikom i skulpturom. Pohađao je i nižu muzičku školu za klavir i ostaje zauvek zaljubljenik u klavijaturu. Od svoje 24. godine počinje sa moukom da se bavi i ručnom izradom modne obuće, uglavnom čizama od zmijske kože koju kupuje i nosi beogradska rock scena. Jedno kraće vreme učestvuje kao prateći vokal u grupi Via Talas sa basistom Bojanom Pečarom, kasnije članom muzičke grupe Ekaterina Velika i Miškom Plavim, danas poznatim solistom na harmonici i nekadašnjim članom mnogih beogradskih rock sastava. Aleksandar je oduvek tragao za dubljim smislom života i istine. Od rane mladosti bavio se meditacijom i zen budizmom, dok konačno na Manhattanu ne otkriva pravoslavlje i vraća se u okrilje vere svojih predaka. 1991. godine donosi odluku da napusti svet i posveti se monaškom životu. Posle godinu i po dana rešava da se vrati u svoju zemlju i pristupa manastiru Visoki Dečani, gde 1994. prima monaški postrig i postaje monah Arsenije. Par godina kasnije osniva dečanski ikonografski atelje i školu. Takođe, izučava srpsko crkveno pojanje, kao i vizantijski melos i postaje vodeći pojac. U ovom manastiru boravi 12 godina, a potom provodi 5 godina u samoći u planini iznad manastira Crna reka u Ibarskom Kolašinu. Piše knjigu Bog i rock'n'roll, koja postiže zapažen uspeh. Zbog narušenog zdravlja napušta pustinju i odlazi u Crnu Goru i 2011. godine postaje član bratstva manastira Ostrog. 2017. godine vraća se u Srbiju i postaje starešina malog i napuštenog manastira Ribnica kod Mionice u nameri da tu i ostane i formira monaški, duhovni i umetnički centar. Pomaže Bog, oče Arsenije. Bog ti pomogu, Marijana. Mi se poznajemo. Već nekih, ja sada sam videla 6 godina, a kako smo se upoznali? Tako što si ti zapravo pravio intervju sa mnom za Radio Svetigoru. Kako se zove beše emisija? Hrišćani govore o Bogu i životu. Ja sam govorila o Bogu i životu, a sada si ti gost emisije Dok anđeli spavaju, sve ima svoje vreme. Ovo je vreme za ovu emisiju i za anđele. Da. Arsenije, a ka porođenju dobio si ime Aleksandar. Da. Koliko je ovo ime Arsenije, to je, koliko se ja sećam, bio đakon iz Rima i Sihasta, uticalo na tvoj život od trenutka kada si ga dobio? Zanimljivo je da kada sam se obratio u veru, to je bilo u Americi 1989. godine. Mnogo sam čitao, uopšte sam u životu mnogo volio da čitam i dan danas. Čitam koliko god mogu, mada ima puno obaveza. I naravno, od svog tog duhovnog štiva sam isto tako voleo i žitija svetih. I zanimljivo je da kad sam naišao na žitije Svetog Arsenija Velikog, da mi je to bilo, znači, vrh svih žitija koje sam pročitao. Znači, ja sam se potpuno poistovetio sa njim. Znači, njegov život je bio ono što sam ja želeo. Ja nisam mogao tačno da znam šta će to biti i kako, ali kad osjetiš da želiš tim putem da ideš. I onda je frapantno ono što je majka rekla, da na kraju ja dobijem ime po Svetom Arsenu Velikom. Ja sam se zaprepastio. Znači, skamenio sam se i oduševio sam se. Na monašanju, kada je vladika Artemije rekao: brate, oče Arsenije. Tako da toliko je to povezano i baš sam pričao sa majkom da prosto, ja mislim, to od rođenja tako u stvari, da je mene Bog odredio da budem Arsenije i da to se samo trebalo da se navrši vreme, što ti kažeš. Kad kažeš majka, to je gospođa Nada Jovičić, tvoj otac Slobodan Jovanović. Mi smo imali priliku malo da popričamo sa njom, pa kad si je već odmah pomenuo, da čujemo šta ona kaže, baš tim povodom. Došao je dan monašenja njegovog. Ja sam pre toga sanjala jedan san. Stojim pred jednim grobom na kome piše Arsenije. Ja sedim, stojim, čekam
ništa ne znam. Vraćam se očajna kući, sutra odlazim odmah u crkvu, palim sveću u mojoj duhovnici, sa duhovnicu, i kažem joj tako i tako. Evo vam sveće, zapalite, kaže toj seni. I to je prošlo. Ali je mene to toliko uznemirilo. Arsenije, ne znam, par ljudi, ne znam. I on, već je došao dan, 24. ali bio je 25. I sada je ručak u peći, tu su vladika i iguman njegov. I vladika pita igumana, kaže, četiri njih imaš za monašenje. Jesi svima dao imena? Jesam tome. Kaže, Aleksandru? Nisam njemu. Imate, kaže, vladiko, vi neku ideju? Kaže, nemam. I onda su ručali. I u jednom momentu i jedan i drugi kažu Arsenije. To je za mene bilo. Ja sanjam Arsenije. A oni u isto vreme kažu Arsenije. To je bilo neobično, recimo. To nikad neću zaboraviti. Dakle, čuli smo majka Nadu, tako je zovu u manastirima, gde god je boravila, gde te da, pratila. Da, niko nije zvao gospođa Nada ili sestra Nada, nego majka Nada uvek. I ona te prati. Ona je zapravo od trenutka kada ti odlaziš u manastir vrlo često sa tobom. Ja sam je upoznala u manastiru Ostrog. Tamo si imao atelje i ona je boravila u tom manastiru, Boga mi, godinu dana. Skoro dve. Ona se promenila, je li tako, isto od trenutka kada je počela tebe da prati. Da, moram da kažem da budem pošten, i otac i majka. Možda otac još više, jer on je, nije bio crkven, čak je umeo i da se malo i tako na malo ružan način našali na račun crkve, popova u to vreme. A majka je bila bliža crkvi, imala je duhovnicu, jednu monahinju u crkvi Pokrova, Presvete Bogorodice gore na Crvenom krstu, Matizine Idu, koja je bila prozorljiva žena. Ona je mnogo značila moje majci u mladosti. I meni. Ona je jednom prilikom rekla, majka ludela zbog svog mog tog problematičnog života u Beogradu, plašila se, a Matizine Idu govorila, ne bojte se. Mladi gospodin, dobro će biti. Imaće, kaže, više i od vas i od muža zajedno. Naravno, misliš i na duhovno. A taj problematični život tvoj, jedan period tvog života, javnost vrlo dobro poznaje, ti si napisao onu knjigu, yes, čuvenu Bog i rock'n'roll, ne mi tek tako da prelaziš preko toga, vrlo važna knjiga, jer na mlade je i tekako pozitivno uticala, to je jedna vrsta opomene. Ja mislim da je to izuzetno vredno štivo i da će uvek biti aktuelno, jer kad neko tako iskreno ispriča svoj život i svoje osjećanja vezana za sve to što mu se dogodilo, onda je to zaista izuzetno vredan dokument. Da li si od uvek imao taj sjaj u očima? Od trenutka kad sam te upoznala, osjećam svetlost iz njih. Šta je to? To je jedna vrlo, da kažemo, riskantna tema da ja pričam o tome. Ali čuo sam to više puta od ljudi oko mene. Ovo će sada bude veoma, da kažem, neprikladno za jednog monaha to da priča. A opet s druge strane mislim da i nije neprikladno. Jer mislim da to nema veze sa mnom, to ima veze sa ljudskim duhom i Božjim duhom. I da ta sinergija, ta perihoreza, to prožimanje je jako važno. Kada toga dođe, onda je čovjek duhovan. To se osjeća iznutra, a neki put se to može osjetiti iz polja, pa čak i videti. Znači, objektivno ću da pričam. Neka mi sudi i Bog i ljudi. Više puta sam to čuo. Prvi put sam to čuo kad sam bio, tek sam se obratio u veru, bio sam u Njujorku. I tada sam počeo da odlazim u Američku pravoslavnu crkvu, na liturgiju, na Manhattanu, istočna druga ulica između prve i druge avenije. Jedno mesto koje je spasilo moj život, tako da kažem. Tu je počelo moje spasenje. I tada sam bio u dubokom pokajanju. Znači, to je bilo tako duboko pokajanje da ja sam vidim da je to retko u stvari. Mnogo sam spoznao svoju zalutalost i svoju beskrajnu udaljenost od Boga, koji nije ništa drugo nego nežni otac ili majka čak, i koji bez prekora nas čeka, koliko god treba, samo da mu se vratimo. I privija nas na grudi i kaže, dobrodošao kući.
Ja sam u takvom stanju bio, sećam se, dođem na liturgiju, ispred bio veliki ruski ikonostas, gore krst, onako u svetogorskom stilu, razapeti Hristos. I ja stanem u dno crkve, nisam imao hrabrosti, stanem napred. I kako bi započela liturgija, tako bi započeo neki moj novi život. Suze su tekle iz očiju, ja sam govorio, Gospode, raspeti, ja sam, evo, razapet s tobom, od svoje grešne mladosti, od svojih strasti, tvoj sam, spasi me, ne znam šta da radim više s tobom, sa sobom, ti znaš. Tada su tekle suze i posle toga bih izlazio kao iz nekog toplog kupatila, očišćen, ugrejan, oprošten, oradošćen. I tu na drugom spratu iznad crkve je bila velika sala gde smo posle odlazili na agape, na da se poslužimo, da malo i telo ukrepimo, da se porazgovaramo. Jednom prilikom se penjao u stepenice, za mene išao moj prijatelj tada i onda smo se okumili. Čovek zapravo kome na neki način i priveo Bogu, Darko Rokvić, ako ikada čuje ovu misiju, neka mu je sve blagosloveno njegovim i njegovima. I ja idem i nešto se okrenem prema njemu ili on prema meni i on kaže, Aco čoveče, pa ti svetliš. To sam posle toga više puta čuo. To nema nikakve veze sa mnom. To ima veze sa Bogom. To ima veze sa Duhom Svetim i sa njegovom željom da mu mi priđemo. I kada mu mi priđemo, on nas obliva svojom ljubavlju. I uliva u nas svoju ljubavlju. I vrlo često to se spolja vidi kao radost, promenjen lik, oči koje nisu više te. Ljudi često kad dođu kod mene grešni, sivi, umorni, palih kapaka, kada poslušaju ne mene, nego glas crkve, glas Boga, koji ja pokušam samo da prevedem na savremeni jezik, kad ih vidim posle 2, 3, 6 mjeseci, godinu dana, znači ti ljudi sijaju, oni se raduju. Valjda se to videlo i možda se i dan danas to vidi na mom licu. A kad ti kažeš ja gledam u Boga, šta znači to? Mnogi te neće razumeti. Kako ti to možeš? Mi Boga možemo da osetimo u našem srcu, ali kako možemo da ga vidimo, da gledamo u njega? To se postiže dugim nizom godina životom u ozbiljnoj posvećenosti, molitvi, sazrcanju, kontemplaciji, kontemplativnoj molitvi, tako da kažem. Znači, toj umnoj molitvi, znači više, da kažem, onako, nije to spoljašnji život. Znači, to je sad više poniranje u sebe. I na taj način spoznajemo dubinu onoga što Hristos kaže u Svetom pismu, Carstvo nebeske unutra u vama. Ja sam, možda i korist, jer Bog mnoge stvari koje mi činimo, koje na izgled ne daju dobro, možda iskoristi na dobro. Ja sam, znači, pre mog obraćenja u veru, bio skoro 8 godina praktikant transcendentalne meditacije. I meni nije bilo strano to poniranje u sebe. Nažalost, na taj način se ponire na pogrešan način. Ali nije mi bilo teskobno da poniram u sebe. Kada sam se obratio u veru, to je sve samo zamenilo traženje Hrista u mom srcu, kroz umno, srdačno Isusovo molitvu. Ali kakva je to razlika između zen budizma, joge koju si praktikovao? To je razlika kao između neba i zemlje. Možda čak i kao neba i preispodnje. Čak ne iz zemlje, nego onog što je ispod zemlje, podzemlja. Mnogi me neće razumeti, mnogi će me osuditi zbog ovoga, ali ja vrlo dobro znam koja je razlika između meditacije i molitve. Koja je razlika? To je vrlo važno pitanje. O tome sam govorio više puta. Ovo je monolog sa sobom, što vrlo često ima konotaciju nekog egoizma, što je zapravo i leitmotiv današnjeg sveta. Od monologa, praktično, da ne kažem neku drugu reč, nema života. Kad čovek vodi ljubav sam sa sobom. A molitva je dijalog. I to, znači, kroz taj monolog, kad čovjek vodi ljubav sam sa sobom, tu nema života. Tu se rađa smrt. Tu se prosipa seme. U slivnik ove civilizacije. A kada čovjek besedi sa Bogom u molitvi, to je dijalog, to je ljubavni dijalog gde se rađa život. U ovom slučaju se rađa večni život. Trojični Bog. Otac, Sin i Sveti Duh. Mnogi to ne razumeju.
Jednom je, ja mislim, da li Sveti je Avgustin ili tako neko rekao, budi tihuj i ćuti pred takvom tajnom. Smiravaj se pred takvom tajnom. To je velika tajna. Ali... Da, to je tajna na tajnom. I mnogi pripadnici drugih religija su se čudili, često sprdali, osuđivali hrišćane, pa kako vi niste, vi ste mnogobožci. Međutim, ne. Znači, to je velika tajna koja se ne može spoznati svojim umom, ali može se donekle, malo približiti našem ovom zapadnom logičkom razumu, racionalnom, aristotelovskom, da kažemo da je Bog otac kao sunce, sin koji se večno rađa svetlost i duh sveti koji večno proishodi iz oca toplota. Znači, nema sunca bez svetlosti i toplote, ali opet su to različite kategorije. Ti si pre emisije rekao, nema problema, tu je sveti duh. Da. Među nama, u nama, naravno, oko nas. Naravno. Hristos je stvorio svet po blagovoljenju i ljubavi oca kroz duha svetoga. Duhom svetim, kroz Hrista. I u tim tajanstvenim noćnim molitvama, kada se posvećenik, monah ili mirjanin, civil koji voli Boga iz sveg srca, kada sklopljenih očiju u ljubavi i pokajanju priziva Isusovo ime kroz Isusovu molitvu, obično je tama kad sklopimo oči. Međutim, u tim trenucima je to svetlost. I u toj svetlosti čovjek može vidjeti Boga. I on gleda tada u Boga. U ovom 21. veku, veku progresa, vera deluje mnogima kao protivrazumska, kao reakcionarna, kao anahrono. Sigurno si nailazio na takve komentare. Svakodnevno. I tvoj odgovor na to? Moj odgovor je na drugi način. Današnji svet smatra da je, kad kaže dogma, dogmatski, da je to nešto retrogradno, bez veze, ružno, okovano. Dogma nije ništa drugo do zakon i istina. Međutim, mi zaboravljamo da je ovaj današnji svet i tekako stvorio svoju religiju i svoju dogmu. Isto tako oni, današnji svet ne voli kad kaže, pa kao to su jeretici, jer za Boga jeretici su slobodni, oni su liberalni. I biti jeretik to je nešto dobro. Međutim, kad mi pogledamo ovu danas, ovaj neoliberalni koncept u kojem živimo, ovu post-postmodernu, mi vidimo da je to ozbiljna religija. To je post-new age. To više čak nije new age, nije. To je post-new age. Znači, to je jedna specifična religija koja je u stvari jedna ozbiljna sekta. Veoma proširena na globalnom planu, koja ima svoje dogmate, koja ima i svoje eretike, na koje jarosno iskežava svoje čeljusti. A sada ću vam reći koje je to jedno trojstvo ove religije. Pod broj 1, nepoštovanje roditelja. Pod broj 2, opravdanje svake polne mutacije i devijacije. Znači, potpuno prihvatanje homoseksualizma, feminizma, pedofilije, nekropedofilije, svakog mogućih izopačenja i pod broj 3, obrazovanje. Znanje je moć, kao što je govorio Foucault i kao što su govorili prvi naseljenici, odnosno prvi slobodni zidari u Americi, jer su znali da kroz znanje stiču moć. Znači, ali nije to ono klasično znanje, to nisu klasične studije, to su strukovne studije. Da se što bolje, što brže uklopiš u ovaj neoliberalni kapitalizam, da bi što pre i što bolje i što više zaradio novca, da bi mogao da svoje strasti što bolje zadovoljavaš. I da budeš na socijalnoj distanci. To je projekat, kažeš. To je vrlo ozbiljan projekat. Ovo je iskorišćen, ovaj sad moment, koji je vrlo mutan, vrlo obskuran oko cele korone. Možda se i pojavio neki virus, ali je to i tekako prenapumpano. Jer je to idealan način kako da konačno dođe do atomizacije društva. Znači, da čovjek bude što udaljeniji od svoga bližnjega. Znači, ne ljubi bližnjega svoga kao sebe samoga, nego, kao što je Sartre, mučenik, nažalost, rekao, mada kažu da se pokaju zbog toga, drugi je pakao. Znači, to je... Često imaš priliku da govoriš o duhovnom imunitetu, a mi ovdje sad govorimo
kad je korona u pitanju o kolektivnom imunitetu, pa to sam nekako zapazila i volila bi da mi kaže šta je to duhovni imunitet. Postoji fiziološki telesni imunitet i duhovni imunitet. Telesni imunitet je tu da nas zaštiti od raznoraznih bacila, bakterija, virusa koji su stalno oko nas. Znači, kada čovjek opadne taj telesni imunitet, on se razboljava. Od čega zavisi telesni imunitet? Ukoliko zdravo živimo, spavamo na vreme, pravilno se hranimo, izlazimo u prirodu, bavimo se fizičkom kulturom, izbjegavamo stresne situacije, naš imunitet je dobar, antitela funkcioniš kako treba. I mi se jednostavno ne razboljavamo, ili retko. Kada ne živimo tako, naš duhovni imunitet, naš telesni imunitet i naša antitela gube orijentaciju i mi se razboljavamo, možemo umreti čak i od kijevice kad dođe do totalnog pada imuniteta, kao što se dešava recimo pri ovako nekim jakim virulentnim napadima ili kod side, čovjek umre od kijevice. Kod duhovnog imuniteta, to je ta duhovna aura koja je oko nas, koja nas štiti od prodora duhovnih virusa. A duhovni virusi su demoni, bestelesna bića, vragovi, đavoli, kako hoćete, koji su prisutni i koji su stalno tu i čekaju moment pukotine u našoj duhovnoj auri da prodru i da tiranišu našu dušu, našu psihu, naše kompletno psihofizičko biće. Duhovni imunitet se jača tako što živimo duhovno, liturgijski, molitveno, kroz liturgijski život, ispovest, post, liturgija, pričešće, s druge strane molitveno pravilo, moralno, ljudski. Patrijarh Pavle govori, budimo ljudi. Mi svi vrlo dobro znamo što to znači. Da ne glumimo i da se ne pravimo pametni. Ukoliko živimo, znači, ako tako živimo, naš duhovni imunitet je jak, naša duhovna aura je jaka, demoni ne mogu da prilaze. I mi smo integralni, zdravi, sposobni, vedri, potentni, uspešni, molitveni, puni ljubavi. Ukoliko ne živimo tako, ne znamo za crkvu, živimo liberalno, slobodno, ma sve može, sve je dozvoljeno, kao što mi je pre neki dan jedna mala devojčica od nekih svojih 22-3 godine došla iz Italije, naša mučenica tamo odrasla, sve je dozvoljeno. Intelekt je najvažniji, samo ono što intelektom mogu da spoznam, to postoji, drugo ništa ne postoji, mučenica. Kad ne živimo duhovno kako treba, nemoralno, ne volimo bližnjega, ne znamo šta je to pričešće, ne znamo šta je to molitva, ne zanima nas Biblija, mislimo da je to nešto bez veze, nažalost, tada naš duhovni imunitet ili je sa u pukotinama ili ga uopšte nema. I duhovni virusi, koji su demoni, prodiru nas i urnišu našu psihu na razne načine. Možete se obratiti psihijatrima, oni će vam reći. Zanima me kako je živeo narod u Crnoj Gori, pošto si bio u manastiru Ostrog, koliko tačno godina? 6 godina. Imao si prilike da vidiš kako je duhovno stanje srpskog naroda u Crnoj Gori i da li te iznenadilo sve ovo što se sada dešava, ove litije, to duhovno buđenje naroda? Da. Pa jeste, proživao sam 6 godina u Ostrogu, upoznao sam tu zemlju, upoznao sam taj narod, naravno, to je srpska zemlja, srpski narod, ali prosto jedna od srpskih zemalja, prosto i čak malo i geografski odvojena od Srbije ili od Bosne i tako dalje. I zavoleo sam taj narod, zavoleo sam tu zemlju, na kraju krajeva neki od mojih korena su odatle, znači po ocu, moja baba je poreklom iz Pipera. Znači, moj pradeda Josif Milutinović je Piper, znači, otišao, poslom bio je neki državni službenik, je otišao u Vranje i tamo se moja baba, majka moga oca, rodila. Tako da mi nosimo apsolutno to. I zanimljiva stvar, da jedna prilika smo mama i ja išli u Pipere gore na slavu, stopirao je jedan čovjek tu i išao je gore. Isti moj otac. Šta je genetika? Neverovatno. Majka i ja smo se smrzli, bilo nam je divno, jer baš u to vreme moj otac postradao tragično. I nekako prosto smo doživjeli da smo tu, kod svojih. Nisam mnogo bio oduševljen duhovnim životom u Crnoj Gori. Naravno, mi znamo, čak koji ima malo više godina, da je komunizam i tekako bio snažan u Crnoj Gori i da Srbi i Crnogorci iz tog kraja su bili zagriženi bogoborci, ateisti,
komunisti. Nažalost, i dan danas je tako, ja ne znam da li neko od vas zna, da je nedavno, pre 2-3 godine, znači, mislim, u prirodnoj veličini, ili čak više od prirodne veličine, u centru Podgorice, u velikom parku, bila velika manifestacija gde je bio prisutan gradonačelnik i veliki ljudi iz vlasti, gde je bila otkrivena bista Josipa Broza Tita. Danas. Znate, to mnogo govori. Tako da taj narod je dosta postradao od toga i malo je bilo crkvenog sveta. Tako da ja vam mogu reći da ogroman procenat, neću sada da licitiram, ovih koji sada idu na litije, uopšte nije išlo u crkvu, niti išlo na liturgiju. Šta se onda dogodilo? S jedne strane dogodila se velika Božija milost, jer Bog voli svoj srpski narod, kao i svaki drugi narod. Ali neki odgovaraju više, nekim odgovaraju manje. Prosto ne mislim da Bogu odgovaraju, nego neki daju veći odgovor, neki više otvore srce Bogu, neki manje. Bog voli svu decu, ali ipak, kao svaki roditelj, milije mu je ono dete koje mu je privrženije. Srbi su bili privrženi Bogu, između ostalog naroda, na prvom mestu pravoslavnih naroda, i Crnogorci su, tako da kažem, možda na neki način i srž srpstva. I kao takvi, kao uopšte kao narod, smo ekstremni. Mi nemamo sredinu. Ili smo iz jednog ekstrema, ili smo drugog. Tako da nikada generalno, globalno, društveno nismo bili mnogo kvalitetni, ali smo imali vrhunske predstavnike na planetarnom nivou. To u Crnoj Gori, ja sam bio veoma nezadovoljan sa svim tim što se dešavalo. Znate kako, Milo Đukanović nije pao s Marsa. Taj narod ga je prihvatio, izabrao. On im je isprao mozak. Ali su počeli da se bude. I Bog im je pružio šansu. I oni su odgovorili. Znači, neverovatno su odgovorili. Znači, ovo što se da se dešava, toga nema uopšte. Znači, ovo je sada centar hrišćanstva. Ovo je apologija hrišćanstva danas na globalnom planu. I, znači, Crnogorci, Srbi, ja tamo kad pričamo, kaže, nismo mi Crnogorci, mi smo Srbi. Ljudi, nemojte se odričiti svoga Crnogorstva. Mi smo Crnogorci. Oni su neki izrodi. Oni su Dukljani, Montenegrini, ne zanima me šta su. Mi, vi, mi smo Crnogorci, neću da se odreknem toga. Kao što danas u Bosni kažu, pa nismo mi Bosanci. Jeste, vi ste Bosanci, ovi ne znam šta su, ne zanima me. Neću da se odričem, to su toponimi srpskih zemalja. Tako da, ovo je veličanstveno što se dešava u Crnoj Gori i prosto Srbi iz Crne Gore su rekli, sad ili nikad, loši smo, grešni smo. Znači, to je jedna katarza, jedno pokajanje na nacionalnom planu i rekli su, sad idemo na sve i ni ništa. Meni kaže prijatelj koga sam pozvao kada je sve to počelo, rekao, kako je, šta ima? A on mi ovako kaže, slušaj, mi nikom ne pričamo, ubit ćemo, pobedit ćemo, zahlećemo. Mi samo kažemo, mi smo se razrešili svega. Idemo da ginemo ako treba. Nemamo više nikakvih dilema. Mi idemo tamo radosno. Hoće biti Rafali. Šta će biti, ne znam. Tako da, oni su uhvatili moment za spasenje svoje duše. I to je, znate, uvek toga ima. Ali ovako široko, to je nešto veličanstveno. Znači, oni koji su najniže pali bili duhovno od svog srpskog naroda, oni su sada korifeji. Oni sada vode, apsolutno. A da li ti imaš utisak da je ono rano hrišćanstvo, rana crkva, na mnogo višem nivou bila duhovnom, moralnom? Svakako da je bila, zato što hrišćanstvo je uvijek pitanje života ili smrti. I to nije lagana priča biti hrišćanin. To je, kao sve ozbiljno u životu, nije lako. Šta više teško, a ovo je najozbiljnija stvar. Znači, ovdje ti zadobijaš isceljenje svoje duše. Radost, mir, ljubav. Odnosno, mir, radost, ljubav. Znači, ti, živeći hrišćanski, na prvom mjestu zadobijaš mir, jer ovaj svet je nemiran. U ovom svetu ti stičeš nemir. Kada stekneš mir, ti se prvo zaprepastiš, a zatim ti dolazi radost, jer je to beskrajno važno. A kada čovjek duže vreme provede u radosti, on stiče ljubav. Jer kad si radostan, ti onda zavoliš ceo svet i želiš da širiš tu radost. Trenutak da čujemo od majke Nade kakav si ti bio, kao mali. Dobro, da čujemo. Jedno živo dete, vrlo živo dete, sve ga je interesovalo. Svugde je morao da nosi svoje zavode. Osjećao je nekako
samilost prema onoj dečici koja nisu imala roditelj. Da se sećam, je bio jako, jako osetljiv. Jako osetljiv kao dete bio. Morali smo jako da pazimo na njega, da ga ne povredimo, jer je vrlo bio osetljiv. To prvo rano njegovo detinjstvo, baš ono bilo toplo, iskreno i sa puno ljubavi je pokazivao svima. Da li ta osetljiva duša nagoveštava zapravo šta će se jednog dana dogoditi? A bio je jedan period potpuno suprotan tome. Nagoveštava, da. Sjećam se kad sam bio mali, pa imali smo tu kućicu na Goču, jedan plac. Tata je to kupio 69. Ja sam tada imao 9 godina. Ja sam tako voleo boje, cveće, prirodu. Moj tato je tako bio beogradski mangupčić, fudbaler, Šapčanin, bio igrao u Maču, jedno vreme čak igrao u Partizanu. Kratko, onda je teško povredio koleno, to je bio kraj. On je od mene teo da budem ja kapetan broda ili da budem vojni pilot ili tako nešto. I onda tako mi dođemo na Goče, izađem iz kole, jao, tata, vidi, vidi ovaj dan i noć, vidi ovo kako lepo, jao, kakav je ovo sin moj, seka persa. Ali ja sam tako od, naravno, nikad nisam bio tog tipa feminiziran, ali sam uvek imao tu ljubav za, ka estetici, ka tom nečem što doživljavam dušom, a ne toliko telom. Ne toliko telesnim čulima, koliko tim duhovnim čulima. Nisi hteo ni da ideš u vojsku? Nisam hteo da idem u vojsku. To je bilo to neko hipi vreme. Hipici su bili pacifisti, jel da? Hipi pokret je počeo u Americi za vreme Vijetnamskog rata. I sad to je počelo tamo 60-ih, doduše ja sam taj mali hipik postao 70 i neki, ali to je to bilo vreme. I drugo, jednostavno, to je bilo daleko od mene, a nisam teo da služim i tom komunističkom sistemu. Jer sam duboko osjećao da je to nešto protivno Bogu, protivno ljudske duše, protivno duha, protivno naše tradicije, protivno srpstva na kraju krajeva. Jer ja sam vaspitan od svoga oca da budem i nacionalista, nikada šovinista. Moj otac imao prijatelji među Nemcima, među Hrvatima, među Bugarima, Šiptarima. On je bio profesor više medicinske škole. On je u to vreme bilo i to vanredno studiranje. On ima jako puno studenata sa Kosova Albanaca, kosovskih Albanaca, prema kojima on bio jako dobar. On je znao da oni mučenici dolaze sa Kosova, da nemaju mnogo para, pa im je uvek izlazio ustupke, potpisivao bi im indekse, recimo, i kad nije morao. Tako da su oni njega obožavali. On kad bi dolazio na Kosovo i kad dolazi u Dečane, njega su prihvatali u Prištini, u Đakovici, ovamo namo, profesor, pa on je bio glavna zvezda, mi nismo mogli da verujemo. A ti si želao u to vreme slobodu. Da li si se osjećao u nekom trenutku slobodan u toj težnji i kako se osjećaš danas? Koja je to vrsta slobode? Da, uvek je bila ta čežnja za slobodom, za ljubavlju. To je jedno isto na neki način, ali kada čovjek zaljubljen, on je slobodan, on je potpuno lud, on može da radi sve što hoće, nema stega. Da, ta čežnja za slobodom je bila jaka, jaka. Meni, ja sam kao dete volao da tako, mene pošalju me da kupim hleb i mleko i ja odem prvo u Hyde Park, jer živao sam tamo, gde je sada ova stanica Prokop, pa mi nije dosta Hyde Park, nego odem na sajam, pa me nema ceo dan. Znači, prosto želeo sam samo da idem što dalje i što dalje i što dalje da ispitujem. I u toj potrazi može čovjek dosta da nastrada, ako ne ide pravim putem. Jer sloboda može da se razboli. Bolesna sloboda može da bude jako štetna. I, nažalost, ja sam se i razboleo. Moja sloboda se razbolela, pa mislio sam da sam slobodan. Ja mogu da putujem po kontinentima, idem sad u Amsterdam, idem sad u Maroko, idem u Ameriku, idem vamo, idem namo. Šta ti meni Ćale, šta ti meni Kevo? Ja ću da dunem neki joint, idem sad tamo, idem. To je spolje izgledalo, sam slobodan. Nažalost, bio sam rob. Nisam imao slobodu. Kasnije sam saznao šta je prava sloboda. Sloboda od sebe. Sloboda od palog sebe. Sloboda od svojih strasti. Sloboda od nečega što ne mogu, moram. Ne, neću. Tako da, palog sebe. Današnji mladi čovjek će da kaže kakve veze ja imam sa tim palim Adamom, prvim čovjekom. Da. Kakve veze moja priroda ima sa tom njegovom grešnom prirodom i tako dalje. Ima i tekako. To je kao kada, nažalost, dešava se da majka uzima heroin, a u drugom je stanju. I dete se rodi sa adikcijom, navučeno na heroin, zavisnik, i onda moraju da skidaju to dete.
se vrši detoksikacija. Što je to dete krivo? Nije krivo, ali tako je. Desilo se. Tako i mi nosimo posljedice, ne krivicu. Nosimo posljedice. Ali imamo izbor. Imamo slobodnu volju. Imamo put života i put smrti. Večnog života i smrti, ukoliko na ovaj način ovozemaljski razmišljamo. Ali kad je Bog u pitanju, da li je Bog tako dobar kad može da pušta takvo zlo? To je ono klasično pitanje. I da li su njegove misli, njegova dela, da li on različito razmišlja od nas na zemlji? Da. Svakako, jer on je tvorac, a mi smo tvorevina i tu je beskrajna razdaljena među nas. Međutim, on voli nas i on želi da mu i priđemo i želi da nas u potpunosti dovede do maksima sve svoje potencije u koje on usadio u nas. Međutim, mi bežimo od njega. Mi bežimo od njega, mi se krijemo od svoje slobode, mi poričemo da smo slobodni. Jer kad god kažemo neko je kriv zbog toga i toga, mi poričamo da smo bili slobodni u tom trenutku. Mi prosto kažemo, kriva je žena što sam takav, kriv je komšija što sam takav, kriv je predsjednik što sam takav. Znači, ti poričeš da si u tom trenutku bio slobodan, nego da si ti rob svoje žene, rob svoga komšije, rob svoga, znači da je on gospodar tvoj. Jer ako nije, ti si u tom trenutku imao slobodu, kažeš, dobro, meni je taj drugar na ulici rekao idemo da opljačkamo banku ili idemo da dilujemo. I ti kažeš, pa kao eto, zbog lošeg društva takav postao. Ne, ti si u tom trenutku imao si slobodu da kažeš neću. Ali ako ti kažeš on je kriv, ti kažeš kao da odričeš, ja nisam slobodan, on je bio u tom trenutku moj gospodar, što je besmislica. Znači, mi uvek smo odgovorni za svoje postupke. Jedna od najgorih ljudskih osobina, možda i najgora, je da osuđujemo druge ljude za svoje neuspehe u životu. To si ti radio? Jesam. Jesam. Tvoja majka Nada je sigurno propatila kada je taj jedan period tvog života bio u pitanju, pa da je čujemo još jedno. Da čujemo šta ono da kaže to. Znam da je ne bilo lako. Na jedan put tog mladićstva, kako bih rekla, to više nije bilo ono malo detinstvo, gdje se on počeo mešati sa već ravnima njim, pa možda čak i starijim, što se meni više nije svidelo. Na kraju sam ja videla nešto što se meni u kući nije svidelo. Videla sam neke znake koji meni govore da ja treba da se malo pobrinem. A ne da imam stalno poverenje u njega. Nego da sad ja moram kao majka da proveravam na neki način. Što ja to do sad nisam imala potrebe. Tako da sam ja ponekad nešto mogla i da pronađem. Sećam se neku kašiku izgorelu. Pitala sam ga šta je. Pa ne, to ništa. Onda tako nešto, kao neka cigara, kao nepoznato. Ja se jako uplašim. Javim to ocu. Tako da smo zajednički tu malo delovali. Ali je on se dugo zadržao na tom periodu. Ja mislim, nekoliko godina. Međutim, mi smo se svi troje jako voleli i jako pazili. I na neki način on je nije hteo da nas povredi do kraja. On je u celom tom ulasku u tu neku problematično društvo, u to neko problematično društvo, uvek ipak mislio da ne povredi oca i majku. I tu se videla ta njegova osjetljivost i nikada nije išao do kraja da nas nešto povredi. Nikada. Majci Nadi sigurno nije bilo lako ni kada si otišao u isposnicu. Dakle, prvo si bio u rusko-američkom manastiru Svetog Tihona Zadonskog, je tako? Potom si došao u Visoke Dečane, pa si bio u Crnoj Reci, u isposnici, 4-5 godina. I potom u manastiru Ostroga, sada si u manastiru koji obnavljaš, Ribnica kod Mionice. Kako je to izgledalo? To će mnogima biti zanimljivo u toj isposnici. Kako se izdrži do kraja? Kao prvo, za isposnicu čovjek mora se priprema. Ne može tek tako da ode. Jer se poludi vrlo lako. A može i da se čovjek da izgubi svoj život fizički. Znači, ja onoga dana kad sam se obratio u veru, to je bilo u Brooklynu, 1989. godine, mnogo sam čitao. I odmah me je privuklo to usamljeničko molitveno tihovanje i takav vrsta života. Međutim, čitajući i pošto sam u životu u suštini ipak dosta
studiozno se bavio, šta, čime god da sam se bavio, pa čak i da to, kada je to bio rock and roll, taj grešan život, i to sam ja se trudio da ga onako ispunim, da nisam čak ni tu ovaj diletant, što je naravno moglo da bude letalno. Ali kada sam ušao u veru, shvatio sam da, pogotovo kad sam odlučio da budem monah, i to me privuklo, taj isomljenički život, ja sam vidio u tim knjigama i shvatio sam da to nije ni malo naivno, i da se čovjek ne sme usuditi na usamljenički, taj pustinjički život, tek tako. Znači, mora dobro da se pripremi. Minimum 15 do 20 godina u takozvanom opštežiteljnom manastiru, u opštežiću. Da se nauči takozvanoj borbi sa pomislima. Jer to je najveća borba, znači, u pustinji, kad se mi suočimo sa sobom. Tamo nema više ni kola, ni igumana, ni bratije, ni komšije, ni odem da kupim, ne znam, ovo, nego ja i ja. Nema niko treći. Naravno, ima Bog. I ima demonska sila. I ja sam zaista živeo tih 15 godina, otprilike 15 godina sam živeo u opštežiću. Svakoga dana, svakoga časa sam pitao sebe dobro, ali kako bi, da sam u pustinji, kako bi sad se ponašao, kako bi živao. Tako da, ja sam sav svoj monaški opštežiteljni život u tih 15 godina tako nameštao kako bi to bilo u pustinji. Znači, da jedem umereno, jednostavno, jer ja ako sad krenem tamo da... Trpeza u dječanima je bila, da ne kažem bogata, ali bila razno. Sad se trudio što umerenije. Moja kelija je bila jednostavna. Pa, kazat ću, spavao sam na podu. I mnoge tako druge, neke sam, da kažem, podvige imao, koji su bili moji podvizi, ne da bi se ja pred bratijom pokazivao ili pred nekim, da kažem, gostima, što je moglo delovati. I jedan određeni deo bratije mislio ili da sam uobražen, ili da sam u prelesti, ili da sam tako folirant i da... Međutim, sve je bilo potpuno suprotno tome, ja sam borio svoju unutarnju tešku borbu. Jer ja sam imao teško breme svoga grešnog života. Ja sam morao da se isceljujem i to je moralo radikalno da se radi. Ja sam morao radikalno da ustanem protiv starog Aleksandra. I to je bila borba da sam ja ćutao 12 godina u dečanima, borio se sa sobom i spremao se za konačni suočenje sa sobom. A to je bilo pustinje. I ti si zapravo tamo napisao knjigu? Knjiga je nastala tako što sam ja 2000. godine počeo da pišem, ne, ja sam i ranije, ja sam vrlo ubrzo počeo da pišem svoj dnevnik. Da, 2000. godine sam ja počeo da ga pišem u dečanima, on je imao 2-3 dela. Jedan je deo bio ona prva reminiscencija, znači neko sećanje na moju mladost. Tri paralelne radnje su bile. Druga radnja je bila moje obraćenje u veru u Americi i treća radnja je bila tada tu u Dečanima. I to je bilo jedno veliko štivo. I tu se iskristalisala jedna knjiga od nekih 500 strana. Gde sam ja naravno bio svestan, kome ja da prezentujem knjigu od 500 strana, da ljudi ne mogu se sastaviti pročitati 20 strana. I onda je iz te knjige od 500 strana koja nosi naziv i koja će, ako Bog da, možda uskoro izaći, Zavisnik nebeske ljubavi, sam ja ovo izvukao kao izvode. Jer ko sam ja, nepoznat, rekao, ajde ovo da bude neki stotinjak strana, da vidim kao probni balon, imali to ikako, ili će se ljudi ismeju. I to je zapravo bila knjiga Bog i rock'n'roll. A Zavisnik nebeske ljubavi je zapravo integralna verzija Bog i rock'n'rolla, koja je nastala iz tog dnevnika koji je mnogo veća od svega toga. I konačno se ostvarila ta moja beskrajna želja. Nekome će to delovati čudno, bizarno, ali možda dva ili tri najsrećnija događaja u mom životu, ajde tako da kažem, prvi svetovan događaj je kad sam diplomirao na Stomatološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Drugi od najsrećnijih događaja u mom životu je bilo monašenje. To je bio moj san. A treći, najsrećniji događaj u mom životu je bilo kada je te 2005. godine vladika tadašnji, Artemije Raško-Prizrenski, meni dao blagoslov za ispasnicu. Ja te noći nisam mogao da spavam od radosti. Do ujutru. Ne od radosti nisam mogao da spavam. I tako je krenulo moj odlazak tamo. On je dao blagoslov, ja sam otišao u manastir Crnu Reku. U to vreme je bilo staro bratstvo tamo i rekao je bratije da pomogne otcu Arseniju da izgradi ispasnicu, pošto gore nije bilo ništa, to je na 1300 metara gore, znači na neki 400 metara iznad Crne Reke. Crna Reka je na 900, ovo je na 1300.
Godinu dana smo izgrađivali, 2005. i 2006. se useljavam na leto i provodim 5 godina tamo. To su moji najteži i najlepši 5 godina u životu. Znači, otprilike negde oko 85% paklenih muka i jedno 15% vaskršnjih radosti. Da je bilo 0,05% te vaskršnje radosti, ja bi ostao još 50 godina. Jer to je nešto neopisivo. Kada čovek oseti susret ljudske duše, ljudskog duha sa Božijim duhom. Bilo je teških momenata, da ne ulazim u to. Nije bilo tako tih nekih priča kao iz Žitija svetih, da ne znam, neko lupa noću ili takve neke stvari. Bilo je, mislim, napada demonskih, ali među najgorim napadima su bilo kad demonska sila direktno udara na psihu i na duh. Znači nešto slično teškim psihijatrijskim poremećima, gde većina ljudi odjuri kod psihijatra, a ja sam znao čemu se radi. I samo sam sve propuštao Bogu. I ostajao sam tamo. Vrlo zanimljivo tvoje razmišljanje o psihijatriji. Ti si antipsihijatrijski čovek, ja imam takav utisak. Pa donekle. Protivnik donekle. Da. Misliš da je najveći, tako se meni barem čini, lekar zapravo Isus Hristos, da je vera u Boga. I da na taj način zaista iz korena zapravo mi ozdravljujemo. Da li imaš prilike gotovo svakodnevno da se susrećeš sa takvim primerima? Da, eto, tako se desilo u mom životu, iako ja nisam u činu, barem ne još uvek. Mitropolitan Filohije, kao jedan od stubova naše crkve, je meni u Ostrogu dao blagoslov i to više puta je potvrdio pred celim Ostroškim bratstvom, da ja mogu da vodim duhovne razgovore, da ne kažem da ispovedam, jer ja ne mogu da ispovedam kao, pošto nisam jeromonah, ali to su zapravo kao neka vrsta rukovođenja, neka vrsta ispovesti između dve ljudske duše. I tako se dogodilo da su uglavnom sve najteži slučajevi iz Ostroga, ajte vi kod Arsenija. Tako da ona moja tamo u kojoj si ti bila, Marina, ona moja Kelija koja je bila i atelje i u jednom trenutku čak i TV studio, a i pravoslavno psihoterapeutska ordinacija. TV studio, to je čuvena emisija Ostroški svetionik gde si ugostio razne zanimljive ljude, da. I meni je mnogo žao što ta emisija više ne postoji jer je odjeknula. Gledala se u mnogim gradovima Evrope. Javljali su ti se ljudi kojima si itekako pomogao i koliko je to nam vraća veru da ovakve neke emisije, ovakav neki rad, zapravo javni govor može da nekome promeni Apsolutno. Život. Znači ja sam potpuno siguran da su apostoli, da je Sveti Sava i mnogi drugi, da su imali ove mogućnosti, oni bi sve koristili. Sve mreže, sve moguće. Jer apostoli su bili lovci ljudi, oni su koristili sve. Apostol Pavle rekao, bio sam sve svima, samo da bih ulovio za Hrista. Imaš divna razmišljanja o roditeljima, to si malo čas spomenuo, na kraju krajeva i ti imaš divan odnos sa svojom majkom koja tebe prati i boravi u manastirima tamo gde si ti. Pa si jednom rekao kako je danas lako da roditelje, kada ostare, kada one moćaju, deca strpaju u dom. Na zapadu to je možda i normalno kod nas. Nije baš tako dobro gledano iz onih tradicionalnih porodica. Iz tradicionalnih porodica, naravno, ne. Ali, nažalost, pošto smo mi tako besomučno zaželjeli da postanemo deo zapadne civilizacije, te tekovine koje, neću da preterujem, ali sigurno 50% tih zapadnih tekovina su veoma štetne. Pogotovo za nas, ljude sa Balkanskog poluostrava, koji smo duboko, duboko tradicionalno i moralno i etički vaspitani. Ne mislim ništa loše kad to kažem, tradicionalno, zato što je to nešto što nas vezuje sa korenima. Jer bez korena svaki vetrić te oduva. Prema tome, biti u tom nekom smislu zapadnjak je loše. Mi treba da pokupimo sa zapada ono što je dobro. Radna disciplina, odgovornost, taj socijalna briga. Međutim, kad primimo tu neku otuđenost, tu neku alijenaciju, prosto ima, baš u Švedskoj je to bilo jedan film čuveni o toj ljubavi na švedski način, gde vrlo brzo
I otac i majka i sin i čerka kažu, idi ti, mi se nećemo, nećemo da opterećujemo jedno drugo. I onda dešava se da stara baka ili stari deka umru i da niko ne otkrije po 2-3 mjeseca, jer sve funkcioniše, rade klima uređaj, ništa se, ne znam, nešto mehanički dolazi, izlazi, ulazi, jer nemoj da me diraš, nemoj da me opterećuješ. A to je strašno, jer u takim stanjima mi ljubav zapravo osjećamo kao teret, jer je nemamo, nismo je naučili. I onda nam je teško da je damo, teško je da je primimo. Ili to ne smatramo životom. Vreme je da ti počneš da živiš u nekim godinama, ti ne živiš zapravo ukoliko daješ tu ljubav i brineš o svojim roditeljima. Sigurno. I onda dolazimo do te situacije da, to sam pominjao više puta, ali to treba stalno pominjati, da jedna starija gospođa ili jedan stari gospodin imaju i decu i unuke, ali da su u staračkom domu. A i tekako bi mogli da povedu račun o njima. Međutim, moramo da se dotaknemo toga da negde i oni možda nose tu krivicu, jer nisu svoju decu naučili ljubavi. Pa deca ni ne znaju šta je to. Jer evo, baš kad smo kretali ovamo, da živi moja majka, da ima stan na braći Jerković, tu je i dom za nezbrinutu decu. Prilazi mali klinja od nekih možda 12 godina, to su potresne scene. Kaže, je li imaš neki dinar? A ja ga onako šali pitam, a gde ste ćale Keva? Kaže, mrtvi su oboje, umrli su od prostitucije i drogiranja. Užasno. Užasno, potresno. I šta to dete, šta taj čovek jednoga dana, šta će imati u sebi da pruži drugima? Mislim da će on samo u jednom trenutku uzeti automatsku pušku, ući u jedan kafić ili na stadion i pobiti koliko može. A imamo i negde neke relativno normalne situacije i o tome si govorio, ali meni je onako ostalo kao nešto jako važno. To je izbor životnog saputnika, ako tako mogu da kažem. Danas se kaže partner, što se meni ni malo ne dopada. Što je užasno. Kako je jako dobro da se mladi sreću i da uzrastaju zajedno. Vrlo važna pouka koju bih voljela da ponoviš ovog puta. Pa eto, tu i da obrazložiš, naravno. Ponovo se dotičemo toga te socijalne distance, jer kada ti izvršiš distancu među ljudima, ljudi kad su zajedno, oni su jaki. Kad su sami, oni su slabi. Mi vidimo da danas planetom, a i pojedinačnim državama vladaju ljudi koji ne misle dobro ljudima kojima vladaju. I kada ti njih atomizuješ, kada ih razdvojiš, oni ne mogu prepoznati loše stvari i ne mogu uticati na, da kažemo, tako neku možda i nedobru vladavinu. To se dešava, nažalost, i sa omladinom. Danas čak nema ni zabavljanja. Kad smo bili klinci, bila su duge zabavljanja. Kad je moja majka bila, bila su kratka zabavljanja. Ali ipak bilo braka. Bilo braka kad smo mi bili. A kada su se moji deda i baba, oni su nisu zabavljali, nego su se oni venčavali. Na koje misliš? Dedu i babu Petra i... Na Petra i Cvetu. I Cvetu, to su majčini roditelji. A isto tako i Kosu i Todora. Kosara i Todora od oca. E, u to vreme, otac i majka su se, ta generacija, znači 30-ti, oni koji su se rađali, oni su tako neko vreme zabavljali pa su se uzimali. Ali tu je naravno dolazilo do seksualnih odnosa i tako dalje. Ta tajna se izanđa. Izgubi se ta tajna. To nije samo tajna detorodstva, prokreacija. Ne, to je tajna ljubavi. Nećemo mi da ulazimo u rimokatoličku teologiju da oni kažu da je polna ljubav samo radi dece, daleko od toga. Ali, na neki način, ona jeste i to. Kada se to tako zloupotrebljava u tako tim nekim odnosima da nema Božje blagodati, to se izgubi i onda kad se ljudi uzmu, venčaju, razvedu se posle 2 mjeseca. U naše vreme, te generacije oko 60-ih, već smo više zazirali od braka i dugo smo se zabavili, po 5, 7, 10 godina. I tu tek onda se sve izgubi, svaka draž, svaka čar, svaka tajna. I onda, kad bi se uzeli, to je bio pakao. Danas se više čak ni ne zabavlja, jer je i to postalo opterećenje. Danas samo ako može za neku noć, tako da kažemo, da se provede i da ujutru kad se probudiš u krevetu, ne znaš ni kako se zove. Jesi bio te večer izdrogiran, pijan,
Ali često mladi kažu treba da proživim, da izživim mnogo toga, pa da onda, kao da je to gubitak slobode života pravog, zar se ne živi i u tom braku? Tek se u braku živi. Ja to mislim, samo baš tek se u braku živi, da to je jedna tebe. Velika prevara na globalnom planu, kako uništiti porodicu. Ne ulazimo u te teorije. Kako uništiti porodicu? Mi vidimo da danas deca ne poštuju roditelje. To se imputira vrlo ozbiljno. Znači, živi, proživi, u stvari izgubi tajnu, probuši rupu na kofi u koju muzeš slatko, toplo, sveže, penušavo mleko. Koga god da muzeš i sipaš, ono kroz tu rupu curi. Kroz te rupe tog jadnog, adolescentnog seksa, tog provođenja života isprazno na taj način, nama iscuruje ta tajna, predivna tajna ljubavi između muškarca i žene, koja je jedna božanska tajna, jer se tu rađa novi život. A to je užasno ozbiljna tajna i s tim se ne možemo tako lako igrati. Jer kad se s tim igramo, onda imamo decu koje su danas potpuno luda, koja ne vole svoje roditelje, koja će da maltretira svoju ženu jednog dana, a žena će da maltretira svoga muža i ta deca koja gledaju, ona će da kažu ja mrzim svoje roditelje. I to je jedan pakao u kome se nalazimo. Znači, pravi život je u pravom braku ili u monaštvu. Znači, pravo suočenje sa životom, ne bekstvo života, je pravoslavni brak ili pravoslavno monaštvo. Sve ostalo je bekstvo života. Delo je kao po noći, ali je bekstvo. Znači, a zadatak vaspitanja roditelja, svetost. Kad to kažu monasi, kad to kažu vladike, mitropoliti, onda to zvuči tako malo neobično, jer obično mislimo na svete ljude. Da. Ali svetost u vaspitanju, zapravo, šta to znači? To znači da čovjeka, da dete naučiš da okusi Boga još kad je mali. Da prepozna taj ukus i da ide za njim. Da mu je najslađe to, a posle će i viša sa senfom i ne znam kakve torte i Nike i ne znam kakve rolere i ne znam šta. Znači da nauči da okusi Boga, da omiriše Boga, da ide za njim. I kad ti dete vaspitaš na taj način, ono će u startu već imati taj pristup da je nešto dobro, a nešto loše. I danas se govori da je nešto dobro, nešto loše, ali potpuno naopako. Znači, mi u crkvi zapravo spoznajemo prave vrednosti. I to je ogromna odgovornost nad roditeljima da dete od malena uvedu u crkvu. Meni kažu, jao, pa znaš, oče, znate, ako teram dete, pazi, znači, dete teraš kod lekara, dete teraš kod zubara, dete teraš u školu, dete teraš na fakultet, dete teraš da radi. A nećeš da ga teraš u crkvu, neka on sam izabere. Pa što onda nisi pustio dete da izabere, da će ti u školu, možda neće u školu. Pusti dete izabere, možda neće da ide kod dečijeg lekara da se leči od... Možda dete hoće da umre. A koliko je ovo bitnije od svega? Znači, deca se moraju, mora se reći. Znači, mi sada idemo, ide tata, ide mama, ide šti, ide seka i bata, mi... Danas je nedelja, mi idemo danas u crkvu i tu nema govora. Ali, tata i mama pre toga mora da se vole. Oni moraju svoje deci da pokazuju šta je to zapravo živjeti u crkvi, šta je to zapravo otići pa jesti Bogu. Telo, da pojedeš Bogu, kašičici isputira. A najbolje vaspitanje kada se mama i tata vole. Najbolje vaspitanje kada se tata i mama vole. I mole. I mole. Da. Pa to se dešavalo u tvojoj porodici barem jedan izvestan period. Jedan izvestan period, nažalost, tu je bila havarija kao mnogim tadašnjim komunističkim porodicama. Jedno dete, tako slobodan život, nevenčanost u crkvi i došlo je do havarije među tatom i mamom. Razveli su kad sam imao 12 godina. Ali su, voleli su se nekako, tato je uvek bio tu kad je bilo uvek i prosto... Tako je bilo okolnosti, ali jednom prilikom, ja sam tada već bio uveliko monah, tata je možda imao 78, mama 75, mi smo sedeli u našem stanu braća Jerkovića i moj tata je moju majku zaprosio. Rekao je, pa mi bi mogli da se venčamo u crkvi. Moja majka se, samo što se nisi preturili, jao, Slobodana, pa šta pričaš gluposti, pa nema, molim te. Ali joj je uvoliko srce bilo. Ali to se nije dogodilo? Pa nije se dogodilo, zato što je on u stvari
To ne, Boga mi, to je skoro bilo pred njegovu tragičnu pogibu. To je već bilo zapravo, ne, ja sam tu potpuno pobrkao. Znači, to je već bilo kad je on imao 82, 3, 2012, 13. Divno je bilo kada da se pojavilo. Znači, prosto on je nju venčao u crkvi. I to je to. Mislim, kao da je venčao. Ti si vodio razgovor sa tvojom majkom za Radio Svetigoru, tako? To je čitava jedna emisija, ja sam je sinoć oslušala, gdje ona upravo o tome priča, kako je on uvek, bez obzira na to što je otišao, stalno dolazio i zapravo vi jeste bili trio. Da. I to jeste bila porodica, za razliku od mnogih drugih porodica o kojima ti ovdje i pišeš u ovoj knjizi Da je bilo duboko neprijateljstvo među razvedenim roditeljima, da su bile strašne situacije. Nažalost, to je bilo jedno veliko zlo. Moja baba Kosara, ona je bila udata za Todora Jovanovića, koji je bio kraljevski oficir za vrijeme stare Jugoslavije i Drugog svjetskog rata, i on je poginao u borbama okolini Šapca sa partizanima kao branilac monarhije. I ona je bila karakterisana kao četnička udovica i pod broj 1 je bila na listi za ekspropriaciju zemlje, što možda oni nisu bili neki veliki, ali kao takva. I ona je oduvek imala taj strah od crkve i zato je pobegla iz Šapca u Veliki Beograd da bi bila, ili pak je Šabac bio mali, svi su znali ko je ona. I ona je uzela to dvoje dece i otišla u Beograd, mučila se tamo. Međutim, ona je u silnom strahu da se ne prepozna, nije išla u crkvu, nije decu vaspitala crkveno, nije bilo krsta, nije bilo ikone u kući. I moj tata je bio protivnik komunizma, ali je bio i produkt njih, tako da nije bio ni crkven. I nažalost, taj duh demonski, komunistički ga je ipak savladao i, kao što su oni govorili, ubit ćemo Boga u tebi. Na neki način bi ubijen Bog u njemu i on nije mogao da razume moju majku, nije mogao da prepozna iskušenja bračna, životna, i to je otišlo u paramparčat jer nije bilo Boga među njima. Kada je Hristos posredi nas, zapravo to je potpuno neka druga priča. U stvari, verujući ljudi, čini mi se, nekako iz potpuno drugog ugla posmatraju sve. Naravno, mi znamo vrlo dobro da je život je pun iskušenja i da kad postanemo vernici, kad postanemo hrišćani, to uopšte nije sada neka tapija na to da nećemo imati iskušenje u životu. Ne, nego samo sada mi prolazimo kroz ta iskušenja na taj način da posle bivamo još jači. Ali dešavalo se baš sada, za vreme ove korone, virusa, da je naša vera bila na debelom ispitu. Da. Da, u tako velikim globalnim iskušenjima vera je prva na ispitu i pokazalo se ko je jak, ko je mlak, ko je slab, ko je nikakav. Neka svako kroz iskrenu introspekciju sebi da odgovor. Nećemo ništa, svi znamo šta je, kako je bilo. Ali smo svi bili tu i vidimo koliko su ljudi koji su duboko ozbiljno bili u veri u suštini lako prošli kroz to. Jer u stvari o čemu se radi? Bitno je da li si u strahu ili nisi. Jer strah je taj koji uništava. I na neki način ljudi koji ne misle dobro ovoj planeti znaju da se strahom vlada. Takozvana strahovlada. Kad zastrašiš, čovjek pogubi konce, brine samo o sebi kao životinjica, a ti možeš da radiš šta hoćeš. I na ovaj način se pokazalo da su ljudi koji su bili jaki u veri prošli kroz to lako. Drugi, recimo moja sestra je jedna od vodećih psihijatara danas u Srbiji, i ona meni rekla: Arsenije, to nije išlo u javnost, ali ti ne znaš koliko je ljudi postradalo u ovoj izolaciji psihički. Možda su bili možda i zaštićeni, pa nisu zakačili virus, ali su strašno psihički postradali. Ali mi imamo toliko, evo, ovih dana samoubistava, i to vrlo poznatih ljudi, i to uspešnih ljudi, mladi reditelj, lekar, hirurg i tako dalje. To je samo što je malo izašlo u javnost, inače to je jedna od rak rana. Inače, mislim, ti o tome pričaš, u jednom trenutku tvog života ti si pomišljao na to, ali to je onaj period pred obraćanje u veru. O, ne. I pred obraćanje, Boga mi posla u veri, i tako, to je bila ogromna jedna kriza. To je jedna bila kriza jednog konačnog duhovnog puberteta. Znači, to se ponovo javi? Jednog sazrevanja, itekako. A kako se prebrodi? Prebrodi se verom, istrajnošću, poverenjem u Boga,
čvrstim ostajanjem u delatnom pravoslavlju, koje je s jedne strane liturgijski život, s druge strane molitveni, intimni, privatni život u svome domu ili u svojoj keliji. I na taj način duboko, duboko biti, budući uveren da Bog sve što čini sa nama je na našu korist, makar u datom trenutku to možda deluje zastrašujuće, možda čak deluje da je Bog tiranin, ali ne. Jedan monah na Svetoj Gori mi je rekao, što mi svi znamo, ali kad ti to kaže monah na takvom jednom mjestu, tako duboko to shvatiš, kaže, mi vrlo često, najčešće, kad uđemo u iskušenje, ne sačekamo da ono prođe, a ono uvek prođe, nego napravimo glupost pre toga i izgubimo šansu da steknemo ogromnu korist iz toga. Znači, treba stisnuti zube, treba reći, Gospode, ti si ovo dopustio, ti ćeš s ovim i da završiš, a meni daj snage da izdržim i da izađem još jači iz toga. Jer hrišćanin je to, da kroz svoje iskušenja izlazi još jači. Isusova molitva, njena važnost? Beskrajna važnost, jer je to direktan, mislim, to je praktično direktna poruka Evanđelja i uopšte celog Novog Zaveta. Molite se neprestano i kao što je slepi Vartimej, dok je Hristos prolazio pored puta sedeći, govorio je, Isuse, sine Davidov, pomiluj me. To je, da kažemo, pra forma Isusove molitve, koju su kasnije sveti oci prvih vekova formirali i razmatrali. Zna se u svetotačkoj literaturi da nije odmah bila ona u toj formi kao danas, u toj punoj formi Gospode Isuse Hriste, sine Boži, pomiluj me grešnu ili grešnog, nego se ona formirala. Prosto Bog je otvarao um svetim ocima u tim ozbiljnim, teškim uslovima, pustinskim, gde čovjek hteo, ne hteo, on otvara kompletno svoje biće kao ono ptiče što onako širi kljun, jer od toga mu zavisi život. Delatno pravoslavlje, to je svako minutno, svako sekundno. Svako sekundno. A šta je to zapravo? To je neprestano sećanje na Boga i na smrt. Ali to nije ništa, nikakva patologija. To je prosto spremanje za jedan bitan moment. Kad bi ti sada jednom studentu ozbiljne neke nauke ili bilo čega, rekao, ma ne moraš da misliš da razmišljaš o diplomskom. Kad dođe vreme ću reći, šta ti pričaš, čoveče, pa ja moram se spremati za to, to je meni glavna stvar. A za nas, hrišćane, je to jedna od najglavnijih stvari. Taj prelazak u drugi život, u novi život, u večni život, u taj beskraj, u tu lepotu, u tu krajnju dinamiku koja nas očekuje. I znači čovjek ko ne razmišlja o svojoj smrti na taj pravi način, ne u depresivno, ja umrećemo, sve će propasti, svega će biti, samo nas neće biti, tako te neke izjave, to je smešno. Ne, monasi i hrišćani, oni razmišljaju o smrti baš zato što toliko vole život i žele da tu smrt i tekako dobro sažvaću i savladaju i apsolviraju, da bi što bolje uplovili u taj novi život, kao jedan ozbiljan student kad zna, kad dobije diplomu, on tek onda ulazi u život i život mu se otvara. Znači, naš hrišćanski život je zapravo studije za ulazak u večni život, a blagoslovena smrt je zapravo diploma za beskraj, za večni život. 70% života prođe u nekim užasima, u tuzi, u očajanju i tako dalje, a 30% možda u radosti. Ali kako to da, kako da pretvorimo život u radost? Nažalost, neki put i mnogo više 70% prođe u tuzi, a na radost onima koji su ozbiljni, oprezni, svesni, zreli, duhovno, može većina da prođe. Naravno, zavisi od gde smo porasli. Ako smo porasli u neznabožačkoj porodici, onda ćemo se malo mučiti, ali sve zavisi od nas. Što pre se uhvatimo za rizu, za odeždu Hristovu i za njegovu reč, za živu vodu njegovog učenja, mi onda ulazimo u život koji je radost, koji je punoća, koja je punoća svega onoga što je nama Gospod dao i što je nama Duh Sveti pohranio i zasadio u nas. On je taj koji će to da razvije, ali mi nekako bežimo njega i stalno je duša, zemlja naše duše suva, okorela i ispucala, a Duh Sveti hoće da nas navodni, da navede vodu živu Hristu, ali mi bežimo od toga. Duša. Ja sam pravila jedan intervju sa Mikom Aleksićem, rediteljem. Inače, on je vođa grupe dramske Stvar srca nekada u Radio Beogradu i decu sam snimala i onda jedno od pitanja Mikinih, čuveni Mik, pitao je gde je duša? I onda su deca davala svoje odgovore. Jedno dete je reklo ovde, u stomaku, jedno u grudima, jedno ovde.
Vrlo je zanimljivo kako deca doživljavaju zapravo dušu neopipljivu, tako nežnu, tako materija tvrda, čvrsta, a duh, duša. Da, šta je to? Gde je to? To je uopšte sa decom. Boli me duša. Da, deci kad pričaš o duši, o Bogu, oni prosto to jednostavno samo se slože. Oni ne treba da razmišljaju da li je to tako, da upotrebljavaju logičke silogizme, pa da li ne. Ne, prosto zato što je to njima prirodno, usađeno. A duša kao takva, to je nešto najdublje, ono što smo zapravo mi. Mi jesmo jedno trihotomno biće, znači duh, duša i telo, o tome sam govorio. Ali duša je taj jedan srednji nivo, jedno čulo za komunikaciju sa ovim svetom, materijalnim svetom. Duh je čulo za komunikaciju sa transcendentnim svetom, a telo je nosioc toga. I duša zapravo je energetski čvor, anima, na latinskom život. Znači, taj energetski čvor koji zapravo dovodi do skladne funkcije, skladnog bitisanja u ovom materijalnom svetu. A dok duh, kao oko duše, najčistiji deo duše, je čulo koje nam pomaže da skladno bitišemo u duhovnom svetu, u toj duhovnoj dimenziji, pošto smo mi svakodnevno, svako minuto, svako sekundno, što ti kažeš, zapravo biće koje smo u dve dimenzije paralelne, u materijalnoj i u duhovnoj. I zato je duša ta koja je vrlo bitna da je u kontaktu sa duhom, a da je ljudski duh u kontaktu sa svetim duhom. Kad je duh napojen duhom svetim, on napaja dušu. A kada je duša napojena pravilnom energijom, pozitivnom duhovnom energijom, ona pravilno rukovodi i vodi računa o telu. Kakvom energijom je bila napajana duša tvojih prijatelja, kojih više nema, posebno članova grupe Ekaterina Velika? Da. Započeli smo duhovno, završili smo telesno, što kaže apostol Pavle. Dobre su ideje bile, dobre su namere bile, to su bili pozitivni ljudi, dobri ljudi koji su bili pacifisti protiv rata, protiv nasilja, za slobodu izbora, za demokratiju, za ljubav, za radost, protiv u to vreme tog titoističko-centralističko-tiranskog sistema. Ali, nažalost, nije bilo tu crkve, nije bilo Boga i energija nije bila dobra. Polako se transformisala, jer demonska sila je vrlo verzirana u tim stvarima da može da ljudsku dobru nameru potpuno neprimetno, ukoliko nismo duhovno edukovani, da potpuno pretvori u svoju suprotnost, koja zapravo onda dovodi i uvodi štetu u toga, u tu određenu ličnost, a preko nje onda i na širi auditorijum, ukoliko su ti ljudi umetnici. Evo, na primjer, tvoj drug Dušan Gera, je li tako? Gerzić, je li tako? Gerzić. Da? Veliki umetnik. I ti si u ovoj knjizi dao ilustracije njegovih slika. Na jednoj strani, na drugoj su ikone i neke sasvim druge teme. Vrlo zanimljivo poređenje. Na jednoj lepota, na drugoj vidi se veliki umetnik, da, ali užas, da, tama, jasne, ponor, bezdan, smrt. Jasne. Kao što piše u toj knjizi, kao što sam puno puta govorio, Dušan je bio Gera, Duca, moj brat, moj najvoljenije biće koje sam imao u životu, slobodno tako mogu da kažem. Je bio jedna neverovatno harizmatična ličnost, to se retko sreće. Onda je ostao živ, ja prosto ne znam šta bi to bilo od njega. To bi bilo jedno od najprominentnijih možda ličnosti na svetu, na neki način. Nažalost, taj svoj talenat koji je beskrajan imao i tu svoju radost koju ima kao mlad, znači, to je takva energija iz njega izgleda, takav elektricitet, takva, znači, gde se on nađe, to je uvek fenomenalno. Nije bitno gde smo. Da je ostao tamo gde je bila njegova bakamilja, majka njegove majke Duša, koju ja mnogo volim, tetka Duša, Dušanka, Dušica, ne znaš kako je pravo beše ime, ona je bila jako pobožna, stara Užičanka, on bi na taj način kao jedan moćan umetnik mogao da proširi tu njegovu radost. Ovako, mi zajedno, izgubivši taj kontakt sa tim detinjstvom, sa tim duhom svetim, sa tom radošću detinjom, mi ulazimo u to jedno stanje sumraka. I naravno da njegov talent nije mogao da iščezne, ali on postao umetnik trovač, umjesto umetnika iscelitelja.
kao i mnogi umetnici koji su virtuozni u svojoj tehnici, ali iz sebe iznose svoj mrak, jer se nisu izlečili. A u Evanđelju se kaže lekaru izleči se sam, ili, što je isto, umetniku, izleči se prvo ti sam, pa onda pokušaj da lečiš druge, jer biti umetnik, umetnost to nije ništa drugo nego samo jedna tehnika, jedna od tehnika lečenja. Jer ako ja odem na jednu izložbu i tamo doživim jedan mrak, jednu tamu, ja se nisam iscelio, ja se nisam razgalio, ja se nisam barem na kratko zaboravio na ovu muku i tugu i ipak jedno loše stanje u svetu kome smo. Neki mi kažu, pa znate oče, nemojte tako, to su ljudi koji su osjetljivi, tanani, emotivni, oni prepoznaju današnjicu, oni vide to zlo, vide to rugobu i onda oni to prezentuju i pokazuju. A ja samo hoću da kažem da su oni poraženi umetnici, jer, pazite, ja, a i vjerojatno većina ljudi, pa nismo mi pali s kruške, pa mi vidimo da je loše i nama je loše. Nama je potrebno da odemo na jednu izložbu, na jedan koncert, da pročitamo knjigu umetnika koji je moćno savladao i porazio zlo i rugobu i izneo lepotu i dobrotu. I ako takvih umetnika volim da idem, pokazat će on itekako današnjicu, ali će pružiti lek. Jer ja ako odem na izložbu u Sanu, vidim ogromna platna čuvenog Vlade Veličkovića, gde su crnilo, požari i gavranovi koji kljuju ljudsku jetru, ne mogu se dobro osjećati pored toga. Svi ti kritičari, velika čast našem velikom akademiku, imaju oni druge svoje radove, a recimo to, velika čast, i da kažem, ja bih samo pitao kritičare koji smatraju, ne, ma ovi Kaluđeri, ovi Popovi, to oni su potpuno... Da, mislim, to je potpuno deplasirano. Ja ću samo njega da pitam, ali da bude iskren, da tu sliku stavi u svoju dnevnu sobu i da živi sa njom sljedećih 10 godina. Ne mora da mi da odgovor, neka sebi da odgovor. Mislim da to ne bi mogao. Ali ti slikaš ikone, evo tako završavam ovu emisiju, i imaš i naravno druge slike. Šta je na tim slikama? Evo to ćemo imati prilike da vidimo. Na ikonama je preobražena stvarnost. Na ikonama su preobraženi ljudi. Na ikonama su produhovljeni ljudi, oduhovljeni, prosvećeni, osvećeni, sveti ljudi, koji nose duha svetoga u sebi i koji sijaju. Pričali smo o sijanju. Šta je taj oreol iza njih? Pa to je samo simboličan prikaz, jer su oni svetleli netvarnom svetlošću. Svetlost koja nikad nije stvorena, uvek je postojala i uvek i sijava iz Boga koji je beskonačno večan. I onda mi, čisto da bi ljudskim čulima donekle dočarali, mi slikamo to zlata oko njihovih glava, jer su oni postali sveti. I mi pokušavamo da na jedan materijalan način da prikažemo te svete ljude koji nose Hrista u sebi. I zapravo kroz svakog svetitelja tebe gleda Hristos. I na taj način mi pokušavamo da tim očima, tim pogledom tih svetih ljudi, tom preobraženošću delujemo na jednog posmatrača. Da on oseti umiljenje, molitvu, radost, večni život, bestelesnost zapravo našu, jer je duh i duša ipak iznad ovoga tela. I zato je ikona beskrajno važna da se nalazi u svakom domu. Ja uopšte nisam protiv moderne umetnosti, ali jesam protiv one pred koje se loše osjećam i koja mi negde boli. Ja se bavim modernom umetnošću. Ja imam čitavu seriju od preko 60 slika. Koje si nazvao kako? Ikonografski nadrealni simbolizam. Da. To je sve poteklo od ikonografije, ali sam malo odstupio od klasične ikone. Mnoge slike uopšte nisu ikone, autorske su slike, ali je duboko zastupljena duhovna poruka. Svi simboli kao što su jagnje, hram, krst, zora, pučina, toranj i, mislim, prosto to se ne može objasniti, to su vrlo često podsvesni neki izrazi. To je to tako neki novi žanr koji ja tu... I rekao si da si ultramodern, ali i ultratradicionalan. Pa tako mogu da kažem, pretpostavljam da ima i modernijih i tradicionalnih od mene, ali ja
negdje sebe tako doživljavam, da želim da budem ultramoderan i da želim da budem ultratradicionalan, što znači da želim da do tančina sagledavam današnje vreme i budućnost, znači da sam apsolutno prisutan, da ne pripadam nekom drugom vremenu. Znate, ja ne volim kad se kaže, e, u moje vreme. Kako, ko je moje vreme? Pa ovo je moje vreme, ovaj sekund je moj. A isto tako se trudim da budem veoma tradicionalan, znači da sam duboko ukorenjen u tradicionalnim vrednostima, na prvom mjestu hrišćanskim, a isto tako me zanima i prehrišćansko vreme i druge civilizacije. Znači, zanima me, znači, duboko to duhovno i tradicionalno i duhovno i moderno, hoću da kažem, je li to u stvari idealan spoj, jer samo tako možemo biti integralne ličnosti, da smo zaista prisutni u ovom svetu i da apsolutno pariramo svemu, a da smo dobro ukorenjeni. Jer samo tako, kao jedno drvo koje ima moćan koren i moćnu krošnju, može biti plodonosno i korisno. Kako reaguješ na mamine komentare? Pa mama vrlo često ume da me iznervira. Mama je dobra. Mama me prati, mama se puno promenila. Ona je jedna dominantna ličnost. Bila i ostala. I to je dobro. Često mu smeravala, ja bi zalutao. Pa radujem se. Sačuvala je pamet, ima 88 godina. Mislim, to je veliki Božji blagoslov, da nije dementna, da nije u kolicima, da ne mora neko da je pere. I, verovali ili ne, neki put čak kad sam u nekoj nedoumici, ja mogu nju da pitam i uvijek dobijem odgovor koji mi može pomoći. Ako u tom trenutku nisam blizak nekom baš od duhovnika. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru, a ja bih voljela da završimo ovu emisiju sa Majka Nadom. I da to bude zaista kao kruna svega ovoga, zapravo ona koja te stvorila, ovakvog. Amin. Hvala njoj, hvala Bogu, hvala tebi. Pa jeste, ja imam utisak kroz ovaj razgovor da je to bilo ipak dosta siromašno i da ja nisam pokazala toliko emocija koliko to stvorenje meni život znači. Valjda zato što je sam. Valjda zato što je sam. Mada ja verujem da se sva deca jednako vole, da ih imaš i petoro. Ja sam tako bila tužna, ovako vidim, dolaze majke, pa s jednim sinom, pa s drugim sinom, pa s čerkom. A ja kažem, pa ja imam samo jedno dete. Ja imam samo tebe. On kaže, nemaš, vidi, 30 njih imaš. Imaš dece svoje, 30 njih.